Ono, jasno mi, situacija je dosta iz Jelenjinog ponašanja, iz ovoga svega što gledam ovde od kad smo došli. Da je ona ono duboko nesrećna jedna žena koja se uplela u sopstvene laži i sad ne može se izvući iz toga i svako ko može da sabere 1+1, sve mu je jasno. Po njenom ponašanju, po odgovorima na pitanja, imali smo 10 ovde, ajde da kažem sad, 10 situacija gde se nešto navodilo, šta je ona radila, kako je funkcionisala pre realitija, što iz moje priče, što iz Ivanove priče. U 8 smo zaključili da laže. Sad se dovode u pitanje ostale dve kao ne laže. Misliš da ovo sve što je pričala, ove suze, sve to da je laž? Ma meni ovo sve, evo ja sam malo pre rekao, ovo je meni dečije pozorište, znači... Da ne pričam znači, o ove što... Znači misliš da može ovako na silu da plače, da se pretvara, da glumi patetiku? Ma naravno da može, kad je mogla da se pretvara... Evo, 6 meseci pre prošlog reality je ušla u taj brak. Pretvarala se ovde u odnosu sa mnom, u odnosu s Ivanom. Može se pretvari u ostalim stvarima. Mislim, ja opet ću ti kažem, ne želim uopšte da se mešam u temu jer me ne interesuje tema, ali ti pričam ono što vidim i što je jasno kao dan. Mislim da je imala plan vezano za ovaj reality. Sad, ko je nju posavetov? Ja slušam ono, ja juče pokušam da kažem stvari koje su činjenice. Vidim, ona priča, ona je screenshotala, pravila prepiske, priča o nekim skijanjima, spominje neke ljude koji uopšte nisu ovde učesnici. Ja moram da kažem, taman da napomenem za te prepiske o kojima se pričalo između vas dvoje, gde je Jelena rekla da ima screenshotove, dokaze i to. Ja samo da kažem da to još uvek nije dostavljeno, tako da ja ne znam koliko je onda sve to istina što je Jelena pričano u realitiju, a vezano za tebe i Uroša. Evo, tome ti pričam, Joco. Tačnije za tvoju drugaricu za koju si ti rekla da su dokazi kod nje i tako dalje. Još uvek neće da dostavi. E sad, šta je poenta? Ja stvarno ne znam. Joco, neka ti moja Tanja tebi, pošto ne znam da li je do sada, slobodno pošalje sve ono što sam od prvog dana pričao, vezano za moj Jelenin odnos poslednjih mesec i po dana. Tanja, slobodno pošalji Joci sve što je bitno, pratila si sve vreme ove emisije, slobodno, jer ja ništa slagao nisam. Jer meni je to čudno ako postoje te prepiske kod Jelenine drugarice Izabele, zašto neće da se te prepiske daju javnost? To mi nije jasno. Tamo kad si već spomenuo. Saga i Julija prate sve streamove, znači neka jave Tanji. Tanja zna da čeka moj znak, da joj to kažem, znam da nije bila neko vreme tu. Kadli će samo da dočeka znak. Evo već 25 dana. Tebi lično i ocu pošalje sve. Dobro, dobro. Račiću, šta ti kažeš na te prepiske što još nisu ugledale svetlost dana? Evo, ja ću ti kažem da sama ta stvar što se prave screenshotovi pre ovog reality, evo ja to nisam radio uopšte. Nisam radio, totalno mi je, totalno opet ja kažem, možda sam ja najvan, možda sam zbog toga i najebo sad u par situacija, nisam ni jedan screenshot napravio. Naravno, sve te prepiske postoje, meni je telefon u produkciji, sve to može i da se pokaže i se vidi. Ali ja nemam potrebu za tim, ja opet kažem, sama ta stvar što oni prave screenshotove, što se pravdaju jedni drugima, što iznose stvari koje su meni takve budalaštine, ja vidi, i s Ivanove strane i s njene strane, to što oni iznose, mi juče gledamo ovde Sandra! Nije dobro. To što mi juče gledamo ovde Twilight sagu njihovu, znači ovaj kolje, kokošku, ovaj mačku, neke priče. Aleksandra, emisija je. Aleks! Zec! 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 Ja čekam ko se nje. Mrš! Mrš tamo, brat, voliš na jedna čurka, mrš. Lopovska. Mrš čurku jednu. Mrš! Tako da, to ti je ta njihova Twilight saga, njihova koja... Ajde budemo malo konkretniji. Zašto drugarica, ako postoje te prepiske za koje je Jelena rekla, neće da ih dostavi? To me interesuje. Pa zato što, evo sad ću, evo, ako hoćeš najkonkretnije, zato što ako postoji jedna vrsta prepiski, postoji druga vrsta prepiski, jedna vrsta ta prepiski koja kao, navodno, Jelena ide u prilog, je zapravo sve ono što ja pričam, samo ona pokušava negde izokrene, a druga vrsta prepiski je totalno nešto što njoj ne ide u prilog. I ja ne verujem da može to uopšte da se nešto seče, da se pravi od toga. Teško, ako nije iz jednog dela teško. Naravno, bilo bi nepovezano. Ja kažem, sami sebe demantuju svojim pričama, kao što je, znači u najglupnim situacijama, kao što ja kažem, ono, odvezo se me posle emisije, ona kaže, Munja je bio tu, gde je Munja bio, gepek u mojim kolima? U stanu, da, kao nije video, normalno da nije video, šta ima da vidi, ne znam. Kažem ti, te prepiske, ja sad neću uopšte se bavim tim stvarima, meni je jako ružno da ja pričam šta je ona meni pisala na konto našeg nekog odnosa i seksualnih stvari i ostalih stvari. Pa kaži slobodno, šta, tu smo da pričamo. Ne, ali stvarno mi, Joco, nije u interesu, Joco, nije mi u interesu, ne želim da se bavim njima. Ja prvi dan kad sam došao ovde, kad sam čuo šta sam čuo, to da je ona bila u četvrtak pisala meni šta je pisala. Mislim, nisam ja, ja sam se ohladio od te priče, nije sad ni to da mene
Nego je meni to, ja sam Jelenu upoznao na totalno drugi način. Pa dobro, šta bi nju onda mogla da kompromituje da se iz tog razloga te poruke ne šalju? To mi reci, šta bi moglo tu taj sadržaj koji bi nju mogao da kompromituje, pa njena drugarica to ne šalje? Evo, samo neiskrenost, Joto, vratit ću se na prošlu sezonu gde si video koliko sam ja puta njoj govorio, samo reci istinu, čoveče. Nemoj lagati, nemoj muljati, samo reci istinu, isto i za ovo. Čoveče, sve jasno ko dan. Slala si mi poruke, bili smo u nekoj vrsti odnosa. Svi znamo, prošle sezone sam ja negde izbegao taj odnos. Posle toga sam pričao na najlepši mogući način zašto sam izbegao nešto, osetio sam da tako nešto ne treba. Nema potrebe mi da se kinjimo i da sad izmišljamo laži jedne i druge. Ja kažem, dovoljni su mi ovi odgovori njeni od juče, gde pričamo o konkretnoj situaciji za rekao, gde sam ja vrlo jasno izneo da je to meni bilo ono kao zajebancija APP priča na kraju, gde ona meni govori kao, eto, ako ništa rešila sam rehab, ovo ono, svi znamo da se ja volao kod rehaba, najviše provodim vremena s Janjušom prošle godine. Znači, na konto toga je to napisala. Sad da se to prebacuje kao, eto, Uroš nije bio tu za ljude koji su ga ubacili, šta priča, ženo? Ona ni jedan konkretan odgovor nije dala. Kad su je pitali prvi dan za toga da je bila kod Ivana, u petak, ona je pričala o nekim ćevapima, pričala o nekim glupostima. Meni je sve jasno, meni ne trebaju nikakvi dokazi, ocu. Dokazi su mi ponašanje ljudi. Dobro, hvala ti Račiću i samo da mi Jelena zaključi za kraj. Hvala tebi. Jelena, zašto misliš da se prepiske još nisu nama poslale, tačnije dostavile, tvoje mišljenje? Pa, iskreno, niti sam dogovarala sa Izabelom, ostavila sam joj telefon zato što mi mama i tata nisu u Beogradu. Prosto, jednostavno, zato što me sa mojim bratom zajedno dovezla ovde i u Šimanovce i logično je da ostavim njoj telefon. Mogla sam i kumi, ali kuma nije krenula sa nama. Svejedno mi, one su mi najbolje prijateljice i svakako bih njima ostavila telefon jednoj ili drugoj. Niti sam joj rekla, Izabela, screenshotuj, šta god treba. Niti smo se o tome dogovarale, niti pričale, niti ja to planiram, ali sa ljudima koji su patološki, koji patološki lažu, koji toliko izmišljaju situacije, ne bi li im nešto krenulo konačno u prilog, ali im ništa ne ide, onda ja kažem, čekaj, ali ja moram sad da se pozivam Izabelu da screenshotuje da sam napisala da zbog operacije ću biti u rehabu, a ne da sam je nekome završavala. Ja ni sebi ništa ne završavam, već je meni ponuđeno da se tamo oporavim dok bude trebalo, a nisam ništa tražila od ove produkcije, to se zna. Tako da to su takve budalaštine. Za tu prostu stvar sam rekla, screenshotu Izabela, ako imaš vremena, ako te ne mrzi, eto, tu jednu poruku, zato što čovek je izmislio, napravio toga, ne znam šta, njega je toliko pojela sueta, niti se bavim njime, niti ga komentarišem, ja njega ne gledam ovde. Ja njegovu vezu, on mene toliko ne dotiče, on mene toliko ne zanima, on toliko pokušava da se umeša u sukobe. Toliko gleda da me isprovociralo na njegov ovaj glupav način, to je jedino uspeva sa devojčicama od 19 godina, to mu jedino polazi za rukom. Čovek nije normalan, pokušava da se uvuče u sukob, ne polazi mu za rukom i zato ga taj rehab negde boli. Čak mi je Milan rekao da je pričao na streamu sa Mimom kako će on mene da izbaci iz rehaba. Ako niste znali, Uroš Rajačić, bitna reality figura, želi nekoga da izbaci iz rehaba. Ne bi li ušao tamo, jer je ljudima jako zanimljivo da ga snimaju po ceo dan. Jelena, pošto moram na sledeću temu, a bila si napolju dok je Ivan pričao, interesuje me samo kako komentarišeš to što sad kad si pričao o dedi plakala, Ivan je rekao da isti taj deda nema pozitivno mišljenje o tebi. Ajde, ne koristim grube reči. Pa mogu samo da kažem da mi je deka pred ulazak, da kažem ovo monstrum, iako to ne moram da uradim, rekao je hvala Bogu da si ga se oslobodila. Dovoljno. Baš verujem. Baš verujem. Deka kome sam ja od svih unuka omiljena, a voli na sve, ali ja sam njegova do kraja života. Pa si pričala da deda nije teo da ti kupi stan. Deka koji mi je sve što roditelji u nekom momentu nisu mogli ili nisu želeli da me ne bi razmazili i priuštili, moj deka sve na svetu priuštio meni. Najbolji deka na svetu. Jelena, hvala puno. A neki to nemaju, mislim da ih to najviše boli. Hvala Jelena, hvala Ivane Rajačiću. E, ajmo za kraj da vidimo Porsche.